Evo, poštovani gledaoci, najavili smo gostovanje iz zdravstvenog centra i sa velikim zadovoljstvom vam predstavljam našeg današnjeg gosta, načelnika odeljenja hirurgije, doktora Bogdana Manasijevića. Dobar dan i dobrodošli u naš program, doktore. Nismo vas viđali dve godine. Nismo viđali i naprosto želim da kažem našim gledaocima da vam uopšte nije bilo lako ni u protekle dve godine, jer smo imali priču oko pandemije. I jedno pitanje želim da vam postavim, već duže razmišljam o tome. U vreme korone operisati čoveka koji možda ima, ne znam, puklo slepo crevo ili nešto tako, a možda je pozitivan. Da li ste imali takve situacije? Pa nismo imali zato što pre svih operacija, odnosno na svakom prijemu, je rađen antigenski test, PCR test. U stvari, dan danas se radi antigenski test za svakog pacijenta koji se primi. Tako da, bilo je slučajeva da se desi da taj test bude negativan, a da posle operacije pokaže da je pozitivan. Da li u tim slučajima bilo to da je on bio lažno negativan ili je bio stvarno negativan, a onda je bio pozitivan, ne bi ulazio u to sada, ali naravno bilo je takvih slučajeva. Znači, morali ste da radite operacije čak i tako. Korona je duplirala rizik i mnogo ga povećavala. Inače su operacije rizične, a još za to i korona. Naravno, imali smo tada uputstva koja su značila to da pacijent samim tim što uradi taj test, mi unapred znamo, kažem, ukoliko je taj test tačan, mi znamo da li taj pacijent ima koronu ili nema. Odnosno, imali smo i pravila rada koja su značila da pacijenti koji su pozitivni, oni su odlagani ukoliko su bile hladne operacije, ukoliko su bile hitne, opet smo imali pravila rada. Kako? Ako je nešto hitno, a pacijent ima koronu? Pa ako je hitno i ako mora da se radi operacija, u najvećem delu, obzirom da je to dugi period, znači dve godine, mi smo imali uputstvo da šaljemo u centre koji su to radili. Naravno, ako je bilo tako, da je bilo takva situacija da nema vremena da se on pošalje, naravno da bi mi to uradili, takvu jednu intervenciju. Dakle, bilo je vrlo napeto, ja zaključujem iz ove vaše priče, vrlo napeto. I ono što je obeležilo koronu, o čemu smo javljali, je bilo sledeće. Hladne operacije se odlažu kada se smanji broj pozitivnih, kada se stabilizuje epidemiološka situacija. Šta je to za vas kao hirurga značilo kada znate da imate ljude, da ste pre toga možda pregledavali čoveka koji ima, ne znam, nekakav tumor ili nešto što će rasti kada se odlaže ili kila koja može da se uklješti ili šta se to zove? Jako bitno napraviti razliku. Ti pacijenti koji su imali malignitet ili tumor, oni su bili posebna kategorija. Uglavnom, odlaganje se odnosilo za operacije koje smo mogli da odložimo i kod kojih ne bi došlo do problema takvih koji bi doveli do pogoršanja zdravstvenog stanja. Naprimjer, kad je u pitanju kila, ona koja nije uklještena, takva stanja su odlagana, ali bilo je među vremenu perioda kada je korona padala, odnosno učestalost i kada su nam dozvoljavali da radimo taj hladan program, pa se onda smanjiva opet broj tih ljudi koji čekaju. Inače, ljudi koji su imali maligne tumore, tumore koje je moralo operisati, to se radilo. To se nije čekalo. Da, jedino u pojedinim situacijama kada je bila baš velika incidenca pojave korone, odnosno COVID-a u celoj zemlji, to su bili neki kraći periodi kada je i ti slučaje koji su imali prostora da se sačekaju, bilo je malo zastoja. Znači, prilagođavali smo se kao i svi, tako i vaše odeljenje hirurgije po nekom mom laičkom mišljenju, vrlo efikasna metoda, naprosto kažu jeste agresivna, ali ukloni ono što ne valja i produži život čoveku, je li tako? Jeste, tako je, hirurgija je. Tako, prosto tako. Sećam se i doktor Vukašin Antić je tako govorio, njega se sećam.
i prosto produži čoveku život. Ali evo, sada želim da vas pitam, nakon stagnacije ovih cifara vezanih za koronu i rečeno je da mogu već i da se rade hladne operacije, da li ste naišli na situaciju da su neki ljudi prosto iz straha zbog korone, sedeli kući, nisu se javljali lekaru i da možda imaju sada zapuštena stanja? To je sasvim logično da je bilo takvih situacija i to puno, ja sad ne mogu konkretno i ne bih izlazio sa tim, to je sasvim logično da je bilo situacija da ljudi zbog korone su izbjegavali da dođu, pa sad to bude zakasnilo i tako. Inače, sad radimo punim kapacitetom, čak i više nego što je bilo toga pre korone. Tako da se broj hladnih operacija značajno povećao, ne značajno, nego duplo više nego pre korone, možda? Pa, skoro. Ne bih rekao duplo, ali evo, mi u prošlom mesecu smo imali, to je bio znači mart, preko 100 operacija, što je značajna brojka i to samo na hirurgiji. A treba imati u vidu da u bolnici postoje operativno odeljenje, znači ortopedija, urologija, očno, ušno, ginekologija. Pored hirurgije, za njihove brojke ne bi znao podatke, ali što tiče hirurgije, znači značajno se povećalo. Znači, verujem ovog meseca da je još više. Aprila još više, znači javljaju se ljudi, ne čeka se više. Vi radite punom parom? Jeste, jedina razlika u odnosu na onaj period pre korone što je uslov za operaciju, taj negativni brzi antigenski test koji se uradi ili pacijenti uradi ili mi uradimo na prijemu, tako da je to faktor koji možda... I možete li da nam onako generalno kažete koji su to zahvati ili je sve različito, šta najviše imate sada, šta je to što je čekalo? Pa kod nas na hirurgiji ima dosta tih stvari koje se rade, znači ima svega. Znači ima svega. Da ne nabrajam, možda neka učestalost najviše preponskih kila, trbušnih, žučnih kesa, raznih tumora, benignih promjena, znači puno toga, puno toga. Kažite mi, doktore, evo ja sam laik i zaista ne znam, te trbušne kile, ima li to neke veze sa povećanjem telesne težine? Pa i jedan od faktora koji doprinose tome je naravno povećanje telesne težine, ali puno faktora ima koji utiču na trbušne kile, a ostalo mi same trbušne kile postoje različite. Počev od postoperativnih u predelu ožiljka, zatim kile pupčane, zatim preponske, bedrene. Znači, svaka kila ima neku svoju priču, ali upravo to što ste rekli jeste bitno. Manja fizička aktivnost. Mi smo se usedeli u vreme korone. Malo smo više sedeli i malo više jeli i sada je to velika opasnost i hirurgija ima mnogo posla, je li tako? Svakako doprinosi tome. Treba da počnemo da se krećemo mnogo više, je li tako, doktore? Pa to je jedan od bitnih faktora da čovek ima dobro zdravlje i da preveniramo. Jel uspete da postižete, doktore, koliko imate zaposlenih na odeljenju, kako? Jel uspevate da postižete koliko hirurga, anestezijologa, sve to podrazumeva mnogo toga? Uglavnom se postiže, mada je manji broj nego što bi trebalo. Na svu sreću, mi smo sad dobili na specijalizaciji mlade kolege koji će, nadam se, za par godina početi samostalno da rade, tako da će biti lakše. Za par godina, kada to kažete, meni čudno zvuči. Ja vas znam, vi ste hirurg celog života i hirurgija, kažu, ne uči se baš za kratko vreme. Ja sam 86. dobio specijalizaciju u maju meseca, tako da se jako dugo. I taj mlađi kadar je trebalo ranije da dođe, nažalost, nerazumevanje, vratno nije bilo mogućnosti, a srećna okolnost je da se sad u zadnjih godinu dve dozvolilo, tako da će biti. Mi smo ostali bez dosta kolega koji su otišli, tako da se broj hirurga smanjio i dobro ste primetili da
je jako bitno da ima dovoljan broj onih koji rade da bi se posao završio. Pa, verujem da u vreme korone ste isto i vi na odeljenju imali i bolesne ljude i medicinsko osoblje i svi, vi ste patili od korone, svi smo patili. Tako je, veliki broj nas je bio zaražen van stroja i tako. I bilo je otežano dosta. Je vam dobro sada za rad u novom hiruškom bloku? Neuporedivo. Neuporedivo. To ne može da se uopšte priča o tome kolika je razlika, počeo od prostora pa do opreme, još kadrovi malo da se tu pojača što tiče posebno specijalističkog hirurga. I da imaju od koga da uče. Pa i da imaju od koga da uče. Jer da, mnogo je specijalista otišlo, nažalost, u svim granama, ne samo u hirurgiji, i to jeste problem. Doktore, recite mi samo još jedno pitanje. Znam da žurite, da imate obaveze. Neću da uskratim nikoga za vaše znanje. Samo još jedno pitanje koje se odnosi na ono što se priča u poslednje vreme, poslednjih nekoliko godina, da se povećava broj, nažalost, najtežih oboljenja, maligniteta. Pa jest, ja nažalost nemam te tačne brojke, ali po frekvenciji pacijenata koji imaju taj problem, nažalost, to je činjenica. I to ste i vi sa time se srećete. I iz naše oblasti, kako da ne, neuporedivo je ono što je bilo ranije i sada taj broj, kažem, to bi bilo pitanje za neko ko ima te statističke podatke. Da, ne, samo generalna vaša ocena mi treba, ne treba u brojke, ali da, znači to jeste u porastu. Očigledno veliki porast ljudi koji imaju takav problem. I da li mislite da će, eto, to prosto nameće pitanje, da će hirurgija sve više dobijati na značaju? Inače je značajna grana, mislim da će... Jeste. Pa, obzirom da je hirurgija jako bitna u lečenju upravo tih oboljenja, ona svakako dobija još više na značaju. Da, i treba što više ljudi da se usmeravaju, odnosno ti mladi lekari, da se edukuju, da bi mogli da pomažu ljudima. Vidimo, nešto se dešava, šta... Dakle, ono što je važno da kažemo, da sada pacijenti mogu da se javljaju. Da, počeli smo, uglavnom ljudi to i znaju i baš se radi punom parom. Nema dana da ne uradimo po 3 do 4 operacije najmanje, hladnih u elektivnom programu, tome treba dodati i hitni, i dalje naravno ima, tako da ima baš dosta. Ima dosta posla. Kakva je starosna struktura pacijenata ili je sve? Pa ima, više to srednje doba dominira, mada ima i još starih i mlađih svakako, znači hirurgija pokriva sve. Tako je. Mnogo smo želili da dođe neko ispred ovog odeljenja i ranije i drago mi je što ste došli danas kod nas i što su evo naši gledalci mogli da čuju da se radi punom parom na odeljenju hirurgije. I ono što možda treba da dodam, ovih dana čitam po medijima, da ponovo ukoliko se upućuju neke centre u drugim gradovima treba da se javljaju lekarskoj komisiji, da od 1. aprila ponovo radi lekarska komisija, je li tako? Da. Ne može da se ode u veći centar bez... Pa da, to je bilo uslovljeno koronom, ali kažem opet, to nije ne zavisi od nas na hirurgiji, to reguliše drugi organi. Dobro, ali rekli ste da se teže neki slučajevi upućuju dalje, pa zbog toga sada spominjem ovaj podatak. Doktore, ja vam želim da završite ove hladne koje su čekale i da nemate posle toga toliko puno. Hvala, kada bi bilo moguće. Kada bi bilo moguće, stvarno, da se malo osjetimo zdravim nakon svega. Nadam se, hvala. Hvala mnogo na gostovanju, doktore. Hvala vam puno.